predsjedniče, poštovani prijatelji. Ja sam pokušao da odgovorim sa amandmanom na pitanje ko je član Demokratske stranke. Da li je onaj ko je potpisao pristupnicu ili samo onaj ko je platio članarinu. Mi imamo situaciju da se nama svake godine menja broj članova koji plaćaju članarinu, naročito imamo skok kad su velike izbori kao što ste vidjeli. A šta je sa onim ljudima koji su članovi stranke, koji u svakoj verifikaciji se izjašnjavaju kao članovi stranke i kakva prava oni imaju? Ja nisam primetio, a dugo sam u ovoj stranci, da je neko kad se lepe plakate i dele lekcije pitao da li je platio članarinu. Tu nema problema. Kad treba da se glasa ili da se kandiduje, onda se to pitanje postavlja, a vrlo često se zloupotrebljava. U ovoj sali postoji 3900 delegata i svi imaju plaćenu članarinu. A da li su baš svi lično platili članarinu ili je neko za nekoga platio članarinu? Ja smatram da svaki onaj ko je član Demokratske stranke treba da ima pravo da glasa, jer se članstvo potvrđuje kroz verifikaciju, a samo oni koji su platili članarinu i od kojih pak izražava neki odnos prema stranci, imaju pravo da se kandidiraju, da se birani i da se kandiduju. Mi smo imali nedavno izbore za okružne odbore i sad nas svuda čeka izbori za opštinske odbore. Vrlo često se postavlja pitanje ljudi kojima neko nije uplatio članarinu, da li je nas neko izbacio u stranke. Da li mi baš sada treba da irritiramo ljude koji su u stranci, a neko nije platio članarinu, nisi platio sami. Da im objašnjavamo, izvinite, niste platio članarinu, a jeste član. Znači, ako hoćemo da forsiramo članarinu, to bi značilo da svaki onaj ko nije platio članarinu ne može biti član Demokratske stranke. Da li smo to spremni da uradimo, ja mislim da ovo ne uradimo. Hvala vam.